Ćao ljudi, našoj rođaki Anđeli je rođendan i mi smo je kupili lampu. Unboxujemo. Da, ovako asmr. Ajde. Život je crni. Jel se trisi? Vidi ovo. Vidiš To je dobra kestra, vidite. Ovo je fake, kinez. Ajde sad okreni glavu. Okreni glavu. Dobro, čekaj, evo. Da vidi pa ćemo da krene. Čekaj. Ajde, ajde. Ja ću pomogu. Koje je? Čekaj. Jugo, ne su. Aj ti. Jaj, se sladak, ljudi, vidite. Bože, presladak Kak je? Bolji nisam mogla izabrati. Vidite kako je sladak. Joj, kako